В масштабе. Ау. Унисты, ау. Унисты, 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 унисты. Ajde, Miki, ajde, ne, bo mi više. Veši kvalite. Šta? Šta bo više? Šupičku, materu, kurva, tjela, raspala. Ajde, kvalite li tebe, bre? Imaš u Švajcarsku, bre, nemoj ovdje da se kumpira. Pa će se bijat, devojka, s njom. Ma ja se ne bijam zbog Marka, nego što me falila vodom, zaspala sam. Znam, slažem se, nije normalno da si bio. Sigurno ti dao se. Nisam bio sam, ja je dao vodu, šivam ti materu, pičku, kurvinsku, izvadite silikone iz dupeta, usta i... Iz džogera. Ovo je iz džogera, Marko, voda. Odvrlo se na svoje mjesto sve. Sve kurvetine raspala. Nemo, nemo, nemo! Nemo da se biješ! Ja neću da se biješ, samo da se biješ. E, molim te, nemojte se udarati, jebo vam! Ajde, nić, molim, uvati jednu. Uvati se! Ajde, molim te, molim vas! Molim te! Deo, da pustite se, koji vam je kurac? Ali rekao da ja nisam došla da se bijem, nego da te pitam samo nešto. Koji vam je kurac? Hvala ti, Marijane. Jevo, to živo. Što je bilo mi mrzi? Skopam nos. Marko! Voli polova, kada bi mi kopim se. Puno drogera. Daš koji šao guže da spasam se. I to meni? Znaš što mi bilo guže kuda? Dobro druži, nisam ja kriv. Pa nisam ja kriv, nego sam da je niste u kuru, si ne vidim. I smo na čak na rade. A šta se očekivalo? Šta se očekivalo? Šta se očekivalo? Bebica, stiš tamo. A šta se očekivalo? Ček da uzmem ja ovu rešićke na sam. Bebica isto. Koji će je kurat? Jebo te život. Jesam te fino pitao, ćeš da popričam ovo? Neće samo biti, ovo ti si bilo ide. Jesam ti fino rekao, hoćeš da popričam. Što šta mislim? Dođi se pali mi cigaretu. Molim ti se pali mi cigaru. Samo za punjenje i služi, znaš?